Gde se vidimo broši u Clash Royale, ja sam Luka Fuli i danas ćemo igrati, ne ovo nije dek koji sam hteo da igram, ali imat ćemo ovaj dek, izgleda kad sam čačkao nešto da mi je ostao ovaj jedan stariji dek. Imam Elektrovizarda, dobio sam tu kartu, izgleda da ovaj će napasti desni lane, a ja ću levo onda da pušam. Bacio sam ovog Dark Knighta i Inferno Dragona i Baby Dragona, uništili smo već jednu kulu, what the fuck, ne znam šta se dešava, sve se tako brzo samo jednom desilo. Ima da zaustavim njegovog Knighta, Elektrovizar će pobiti ove njegove gobline i mnogo, mnogo čudan start. Realno, sve se samo jednom desilo. Ok, on ima princes, uradit ću ovo. Ne, princes se ne pomera! I ubio sam princes nekako. O čemu se radi ovaj game? Nije mi jasno. Ok, sad čekat ćemo malo mane da nam se napuni. Ovaj će da puša desno sa ovim njegovim mini packom. Ne mogu da setim ni jednog imena, ne znam zašto. I onda smanji malo jer ne mogu ni sebe čujem. Bacio sam Inferno Dragona, čisto puša ovu kulu i on je bacio Royal GG-a. Tako ga ljudi zovu. Ok, lako, ipak nećemo lako da ubijemo Royal GG-a, morat ćemo da stavimo malo veću odbranu. To smo uništili, mislim fireballom smo razdeli samo. Ovo će baciti njegovog minera, ja ću da bacim svog ovog ovdje i to je bilo loše jer su oni imali mnogo, mnogo jaku odbranu. Ok, jedan moj ovaj skakučko ubio ovog, skakučko da, Inferno loptica, ne znam kako se zove. Ok, bacamo Elektrovizarda, pljuc! I dobio sam Electro Wizarda fora iz običnog česta, ja mislim onog free česta, što je ono LOL. Nisam dobio ni iz jednog epic česta, samo dobijem iz free česta dobre karte. Ok, imamo trenutno problem, ova kula ima 300 HP-a, bacam ovog. Ok, napad trenutno ne ide baš najbolje. Bacio je ponovo Royal GG, uništili su nam kulu, LOL, sa Goblin Barrelom. Mi ćemo da ubijemo ovog njegovog ovdje bajicu lagano. Ima da bacim ovo ovdje, on ima da zapuje. I uleće Miner, Miner će da uradi dosta posla. Moj zmaj će da blokira ovo ovde sve. Dok ovi moji, molim te, samo jedan udarac, ne, treba da padne samo na... Čekaj, ovo ćemo da uradimo, baci ti svoju loptu, brzo, baci loptu, brzo, čoveče! Šta ti nije jasno, baci loptu na čovjeka! Olele, Elektrovizard, pjuc, brzo, sajkluj! Ma baci samo čoveče, koji ti djavo, to, pobjeda. Mnogo čudan meč prvi, ali pobedili smo nekako. Ok, drugi meč, valjda će biti malo normalniji, onaj prošli, majke mi nije bio normalan, nisam znao ni polovine stvari šta se desilo. Ok, on će da baci svog masketira, ja ću ovdje ovog svog zmajića, ima da baci mini peku, da pušam ovaj ovdje lane. Ovaj će da pobaca, ne, Ice Wizard, koliko mrzim tu epic kartu, realno jedan od najjačih epic karta, ovaj Ice Wizard smrdljivi. Ok, ovaj moj je stavio veliku odbranu desno, ovdje levo imamo samo Ice Wizard, da on ne može baš puno da uradi, još naročito ako padnem na njegovu glavu sa Electro Wizarda. Ok, mi polako pušamo, imamo dobar push desno, sa ovim ovdje barberijima, nabuđenim barberijima, i izgleda će barberijini baš dobro da unište njegovu kulu, skoro i da je celu unište. Ok, znate šta, ja ću ovo da ure, sačekat ću onda ko će da baci. Ok, da, sad ćemo ovo mi da bacimo, bacit ćemo Inferno Dragon da sprži ovog Raidera i naše ovi tri goblina će da skinu jedno 200 HP-a kuli, što nije najbolje, ali barem su nešto skinuli, možemo da ga uništimo sa 1.5 fireball. Sa 1.5 fireball. Dobro je što je ovaj moj zmaj napao masketira, uništit će ga lagano, ali zato će i da umre ovaj moj jadnik. Ok, bacamo mini peku, bacamo ove fire spirete. Oni će valjda uspjeti da ispušuju kulu i jedan udarac i uništili smo lagano. Ok, Witch je ono prestala da bije Hog Ridera, mislim, što bi uopšte i ubila Hog Ridera, gospođice. Bacit ćemo ovog ovdje zmaja da brani ovu desnu kulu od mega minjena. Imamo Ice Wizarda levo, imamo ovu, kako se zove, Valkyrie. Nju levo mainu, bacit ćemo ovaj barrel, čisto da nerviramo neprijatelja, da ga natramo da potroši malo mane. Baci on barbarijene, ove, da, barbarije, nabuđene barbarijene. Ok, on će da baci njegove barbarije, ja ću baciti svoje ove vizarde i on će da baci strele. Ostale su mi dva kostura! Ok, čekaj, elektrovizar, pljuc! Dobar dan! Elektrovizar je najjača karta protiv ovog Hog Ridera jer ih zaustavi i protiv ovog djavola baluna. Ok, imamo relativno jak push ovdje, spremamo.
Samo lagano sad, sad kažem, ok, bacam ovo ovde, taj fireball i ću uhvatiti Ice Wizarda, neću uhvatiti Ice Wizarda, ovo ne izgleda baš najbolji push, ovo uopšte ne izgleda dobar push, ima da se okrene, ima šta sve nisu bacili tamo, ok, bacam ovo ovde, fireball, čisto da uništim ovaj njegov spawner, ću uhvatiti spawner, dobro je, uhvatio sam spawner, ok, ovo izgleda kritično. Ovo baš izgleda kritično, ne, niko ne brani desnu kulu, lele Dragojlo, ode nam je desna kula, okej, okay. Jao, moramo da pušamo, imamo 13 sekundi, moramo da pušamo, ne, samo ne ovo, cycluj, o ne, udarajte, 160, svoj me neko zeza, frizovo nam ove naše, u zadnjoj sekundi, To je bila mnogo blizu igra. Na kraju smo se zajebali što nismo odbranili baš najbolje. Da li imam neke ljude u klanu? 2. Ok, standardan početak. Inferno Dragon levo. Da se nabilduje napad. Polako. Ok, ovaj će baciti gobline. Što, ok, čudno. Bazio sam i Baby Dragona, gura Inferno Dragona. I sada nekako da pokušamo ovaj veoma čudan. Ok, ovo je imao klon. Ovo će biti malo zezuto za njega. Ok, moja dva baby dragona, mislim, jedan kloniran baby dragon. Ovo je odličan napad, ima da pušamo. Da li ćemo čak i dalje otići? Ovi nekakvi čudan napad i odbrana u isto vreme. Moj inferno dragon će da uništi ovu kulu lagano. Izgleda da su, what? Kakav je ovo game bio? Čisto, no, what? Jedan veoma shit game, jedan veoma dobar game, lol. Ok, mnogo čudan ovaj Clash Royale u zadnje vreme, znači ona bitka je bukvalno trajala manje od minut. Idemo u sljedeću bitku, stavljamo Inferno Dragona, ne znam šta je ovo, ali svaki put dobijem Inferno Dragona za start. Ok, bacili smo Inferno Dragona, ovaj baca ovaj ovdje svoje gobline. Ok, čudana, ne! Ja nemam ništa što može da uništi kule. I ovo će biti mnogo zajebano sada. Jer ova kula će me usporavati skroz, a moje karte se sve vode, idi gore na kulu, zakače se na kulu i uništit ćemo ih za par sekundi. A kad ima ova kula ovdje, to će biti malo zajeba. Ok, Bowli, barem je nešto uradio. Ok, ovi spremaju veliki puš na nas. I to, ok, ovi spremaju nenormalno veliki puš na nas. Bacit ću ovo ovdje, jako ću promašim balun, samo da uništimo princes, jer princes je mnogo velika smaračica. Mora čuvam elektrovizor za baluna, dobro to sad znamo. Naš peka ima da ugine, jadnik. Ovdje se sprema jedan veliki napad i odbrana velika, ok. To tu, i sad bacimo barrel ovako iza. I ovaj logovo, berberijani nabuđeni, će da poginu veoma lako, on baca ove fire spirete. I relativno ništa nismo uradili s ovim odbranom i napadom. Okej, ja ću baciti Inferno Dragona čisto da oni ne odbrane, ne stave sve ovde. Izgleda su stavili sve ovde. Ajde, samo Inferno Dragon da uništi ovu kulu i mi smo, ono, sigurni. I Inferno Dragon će uništiti. E me neko zajebava, taman kad sam teo da kažem, oni prestanu ono, prestane Inferno Dragon da puca i grokne ga grom. Stavit ćemo Baby Dragona ovde. I princes, to čudno, sve svašta. Bacit ćemo ovo ovde čisto onako da smanjimo health ovoj kuli, da budemo sigurni. I sad ćemo baciti ovog elektrovizorda, zap. Da zapujemo ovo njegovo, on je bacio ovog Lumberjacka, nećemo dozvoliti Lumberjacku da dođe, čekaj, Inferno Dragon, ti će da spasiti Inferno Dragon, i Electro Wizard je udario jednom ovog balona i to nas spasilo relativno, 98, okej, nije nas baš najbolje spasilo, moramo nekako da ovo da pobedimo nekako, ne da odbranimo, moramo nekako da pobedimo. Ok, ovo sve izgleda nekako kritično, bacit ću ovdje ovu fireball da uništim princes i ovu ovdje da damageujem, kad se to uradilo, imam da bacim ovo ovdje desno da pušamo, ovo će baci lumber, zašto? Ok, možda ovo, ne, neće ovo da prođe, neće ovo uopšte da prođe, ok. Šta se sve baca ovdje? Ne znam šta se dešava, ok, elektrovizor, ne, balun je rageovan, to je crvena karta, joj. Nekako smo živi, bacam ovo ovde, dok on ne vidi.
ovi ovde trče, šta se sve dešava, nije mi jasno. Bacio sam, okej, okay, uništili su, bukvalno taman da kažem nešto, oni mi unište. E, ne gledaju Inferno Dragon je skinuo, pa žešći, ček. Molim te, ima nešto, pa to. Taman, mislio sam da će mu ostati 2 HP-a, ne mogu da verujem. Najgluplja pobjeda, znači vidi ovo, tu su bili Skeleton Army, tu je bio Knight, tu je bio Hog Rider, mogli su lagano nam unište kulu, ja sam mislio da će ostati 2 HP-a njihovoj kuli, ali nije, pobjeda je slatka, nema nikog u klanu, hteo sam da igram 2 na 2 sa prijateljima, kad sam ušao bilo 6, kad sam pokrenuo game, 2, hvala puno ljudi. Okej, sad nismo dobili Inferno Dragona, i ovo su bukvalno sve karte za odbranu, pa... Osim ove ovde što je za napad, ali vidjet ćemo, okej, okay. Ima da bacim elektrovizor da čisto da se ne troši mana, da mogu da sakupim manu više, bacit ću to, čisto pušam ovaj ovde deo, ovo je bacio lightning bolt, okej, okay. Peka će u jedan udarac, 2 udarca i 2 udarca, okej, okay. Bravo Pekice, ljubimo te u vrat. Njegov ovaj skeleton, ja mislim da neće doći ni blizu našoj kuli. Imamo relativno fin push levo, ali ja ću bacim ovo ovde čisto da iznerviram njegovog ovde levo. I ovo 3 masketira, ovo je ozbiljno. Znači to fireball biti to, prelep fireball. Ja ću bacim ovo ovde, zap. Okej, okay, ti desno nešto baci jer desno je... Bravo, to idemo, struja svuda, gromovi udaraju. Okej, okay, ovo je bio mnogo čudan miner. Ne znam zašto je tako odigrao minera, ali mi ćemo lagano da počistimo minera sa našim skeleton armijom. Treba da spremimo dobar napad. Nemam puno mane, što je loše. Moje karte su većinom oko 3-4 mane. Zbacit ćemo peku za odbranu. I on je bacio poison. Hvala ti puno. I grom nas udario. Ok, Hog Rider će jednom da udari kulu. I pekica ide u život. Ok, moramo sakupljamo mane. Ok, ovaj će baci to tu. Ja ću ovo ovde da branim. Slobodno baci, slobodno. Blavo, ljubimo te. Ok, Baby Dragon bi trebao da ubije ovu bičarku. Kako se zove, samo sačekat ćemo još malčice da ovaj Lava Hound. Ne, ipak nećemo sačekamo malčicima, bacimo ovo ovde. I pljuc, nismo, ovo ne izgleda toliko loše. Bacam ovo ovde, elektrovizarda. Pušamo levu kulu, pušamo i desnu kulu, desna kula pada 100%, nema šanse da je spasuvaju, da? Kako se zove, ovi su bacili minera levo, miner neće ništa moći, bukvalno. Evo, Baby Dragon za odbranu, imamo i archere, ma idemo bre, lagano samo. Ja imam ove debele karte za odbranu, on ima ove male karte za odbranu, što je ekstra. Okej, okay, ovi moraju sad da se brane protiv Lava Hounda kako znaju i umeju i oni će potroše puno mane levo, a ja ću da potrošim malo mane, oni će puno mane desno potroši, ja ću malo mane levo da potrošim, ima da mu uništim kulu, još jednu. Tadam! Ima da bacim ovog ovde elektrovizarda da mu sklonim sve sa terena, oni su bacali poison, pokušavaju ovu jednu kulu da nam uzmu, ali neće moći more. I ćemo tri krune, joj! To, 3 krune. Idemo. Pobjeda 3 krune za kraj klipa. Ljudi, ako vam se svidjelo ovo, ostavite like i komentar. Ako sam malo čudno pričao, ne znam ni ja šta mi je danas, jezik mi se upliče, ali sad pričam ekstra. Na kraju klipa pričam ekstra, na početku klipa sve mi se uvrnuo jezik. Ako vam se svidjelo ovaj klip, ostavite like i komentar i vidimo se vrlo uskoro. Pozdrav!